Dakle, ti pištolj. Da, ali da je da. Čijekni smo ga. Za samoodbranu. Razanje. Sigurno. 99%. 1% za jedno onih 99%. Mislim, 100% onih 99%. Ua! Hoćeš sigurnost, a? Je! Put your head on my cut. Smestili su ju u bolnicu. Odgajila me je tetka. Teča me je silovo. Prvi put sam se udala kad mi je bilo 16. Muž nije radio. Pio je. I nije me tuka. Na početku. A posle je počeo. Nema biznisa kao što je show biznis. Seks je kao jedinje sladoled. A pravo. Želim jedino ono što mi nije suđeno. Ne daj Bože da se moji snovi ostvare. U svakoj tišini postoji kutak u kome se krije tajna. Ali ja koji živim na ivici, otkrio sam mnogo puta.